Navijači svakog kluba vole da imaju u timu nekog domaćeg asa, lokalnog heroja, momka iz kraja kog uspesi nisu promenili. Pa ne mora on da bude ni najbolji igrač u timu, ali takav lokalni as daje poseban šmek ekipi, pravi bolju i jaču konekciju sa publikom na tribinama. I on je junak naše poslednje skice za portret u ovoj godini. Ja sam se dvoumila, ako ne i troumila, kako ću da napravim ovu najavu, ali sam jedno sigurna. Stefan Marjanović će razbiti mit o fudbalerima da više vladaju loptom, a manje informacijama. Dobar dan, hvala ti. Dobar dan, dobar dan. Pre svega želim da vam se zahvalim što ste me pozvali da baš ja zatvorim vašu emisiju, a između oslog i da demantujem da su fudbaleri malo slabije pameti, tako da eto, nadam se da ćemo uspeti u toj emisiji. Pa da krenemo tako. Mlad, inteligentan, elokventan, racionalan. Možda si nađemo neku manu u narednih 20 minuta pod našom lupom. Misliš, a? Pun sam mana, ali nećemo sad o tom. Ovde smo da pričamo o mojim prednostima. Tako da. Ja ću se i dalje služiti papirom još malo. S obzirom na tvoju karijeru koju si započeo u Kolubari, onda si otišao u Turbinu, pa u moju Aranđelovačku Šumadiju, pa opet u Kolubaru, pa u Turbinu, pa u Smederevo, pa onda u Crvenu zvezdu filijala Grafičar, pa u Podgoricu iz Crne Gore si se vratio u Kolubaru. Svuda si ostavio traga, ali si ispoštovao i onu mantru svuda pođe svoju kuću dođe. Tako je, tako je. Pre svega htio bih da kažem da, eto, fudbalski put je jako težak i trnovit i možda u ovom trenutku, možda nisam trenutno radio neku veliku stvar da, u fudbalu, gde bih sad mogao da pričam o tome, što vi kažete, svuda sam ostavio neki trag, ali eto, mogu sa sigurnošću da kažem da će ova priča sigurno imati uticaj na mlade da ono što vole, čime se bave, da ne odustaju, da idu do samog kraja, da isprate svoje snove. Eto, i mislim da će im ova priča biti od koristi. Upravo je to i poenta ove naše skice za portret. A kako bismo napravili tu priču, moramo od nekud početi. I naravno, to je uvek početak, pa me zanima tvoj prvi kontakt sa loptom, interesovanje za fudbal, kada se sve to javilo? Pa, znate kako, javilo se to u osnovnoj školi, ali ima još jedna zanimljivost. Fudbal mi je naravno bio prioritet uvek, to je bila prva moja ljubav, ali eto, to je možda neka zanimljivost. Mene jako isto interesovala gluma, javni život. I to se nekako kolomilo. To opet, to su sve neki rani početci, treći, četvrti razred. Eto, tad sam i krenuo da treniram fudbal. I međutim, kad sam se dohvatio lopte, ja sam znao da će to biti moj poziv. Sve ostalo sam zanemario i fudbal je broj jedan stvar koju ja negujem. Krenuo sam, moje prve fudbalske korake sam napravio u fudbalskom klubu Kolubara iz Lazarevca. Tu sam bio sve do mladinaca. Posle toga sam svoje prve seniorske korake napravio u fudbalskom klubu Turbina, da kažemo da sam se malo tu afirmisao. Posle toga sam otišao u Šumadiju iz Aranđelovca, tu sam bio isto godinu i po dana. Tu me vazduh preporodio. Da, naravno, da. Mislim, Aranđelovac je stvarno lep grad, pun ti nekih prirodnih bogatstava, što vi kažete, preporodio me u svakom smislu te reči. Malo me osvežio me malo, što se Lazarevca tiče. Proširio sam vidike, horizonte. nije bio samo ovaj vidik ovde u opticaju. Da, i onda posle toga put me je naneo u Smederevo. I tu sam bio, dve godine sam tu bio. Nakon toga sam otišao u Grafičar. Tu sam bio u Zvezdinoj filijali. Tu sam bio godinu i po dana. I nakon toga sam bio u Podgorici. To je, da kažemo, moj prvi inostrani angažman. Tu sam bio godinu i po dana i onda... Tu sam pročitala, njima je bilo žao kada si ti odlučio da napustiš. Da, to je... Da, znate kako, isto šta važi za mene, eto sad već pričao o meni, ja sam glavni akter, tako da priča... Da, je tvoj portret. Tako da, da, izvinite, molim vas svi. Nekako, ajde, sa ti nekih, što se nekih tih futbolskih aspekata tiče kvaliteta manje više, ja to nekako ne gledam da je to nešto kao što je najbitnije, što donosi prevagu u svemu tome, ali nekako, gde god sam bio, svuda sam bio omiljen među saigračima i nekako sam bio tu zadužen za dobru atmosferu, da spojimo to sve u jedno, da budemo homogeni. Smatram da je to jedini
put ka uspehu, kada svi zajedno stremimo ka nečemu, kada smo svi zajedno u tome i kada je dobro i kada je loše, smatram da je to neko zajedništvo ono što donosi uspeh i eto, kad ste već to spomenuli, što se Podgorice tiče, to je stvarno tako, mnogo im je bilo krivo, bukvalno evo i dan danas, ne znam da li sam ostao sa toliko ljudi u kontaktu kao sa njima, što sam ostao, evo, bukvalno se zovu me na svadbe, proslave, veselja, uvek dođi, javi se. A možda tako. Je plan da te ožene dole? Pa, ne bih se bunio, lepe su Crnogorke, kad već šalu na stranu, eto, stvarno, to je istina i to nas je na kraju krajeva, eto, ajde, tu ću malo se zadržim u Podgorici, to nas je dovelo do istorijskog uspeha gde smo izborili plasman u Evropu. Upravo je moje naredno pitanje bilo to da si ti gotovo u svakom klubu u toj sezoni u kojoj si igrao napravio nešto. Ne ti kao ti, već čitav tim. Ostvarili ste neki uspeh, plasman u neki viši rang takmičenja. Jeste. Evo, kad opet ajde ići ćemo malo s tema na temu, ali montirat ćete. Šalim se. U Smederevu kad sam bio, dve godine za redom smo bili prvi na polusezoni. Eto, splet nekih okolnosti se desio da nismo uspeli da izborimo taj viši rang, ali smo bili kompetentni sve dok samo kraja. U Grafičaru smo isto izborili smo istorijski uspeh, ulazak u viši rang, na polusezoni smo bili prvi. Posle toga u Podgorici isto bili smo treći, izborili smo izlazak u Evropu, kao što sam i rekao. To su sve neki istorijski uspesi koji pre toga nisu bili zabeleženi. I isto još jedna zanimljivost, gde god sam bio, bio sam kapiten. U Smederevu sam, eto, mogu da se pohvalim tom činjenicom. I ti odgovaraš unapred na moje pitanje, ali dobro, nema veze. Ja se, eto, izvinjavam se. Svi moji zagovornici su ovaj... Ok, pa treba ste da šutnite. Eto, ja mogu da... U Smederevu sam, eto, mogu da se pohvalim tom činjenicom da sam... Tu je onako vladao neki lokal patriotizam, da kažem. Većina igrača je bila iz Smedereva, gde su svi stvarno dobri igrači bili. Ja sam tu bio jedan od mlađih i... Bio sam kapitan, predvodio sam ekipu sa kapitanskom trakom. U Grafičaru sam isto bio kapitan i kad smo ulazili u viši rang, kad smo izborili to prvo mesto, isto sam predvodio sa kapitanskom trakom. Čak u Podgorici, posle 6 meseci sam isto dobio da na par utakmica predvodim ekipu. Tako da, eto, u Kolubari, ajde, podrazumeva se, mislim, ovde, naše sam dete, pa eto, nisam bio... Prvi kapitan, bio sam zamenik. Tu su bili neki momci koji su i sa dužim stažom i koji su isto Lazarevčani. Ali eto, tu sam da uskočim u pomoć. Tako da, eto. Vratit ćemo se na taj tvoj prvi susret sa loptom i prva lopta koju si dobio. Koja je bila i prve kopačke? Kada si nabavio? Kako si osjećaj imao u tom času? Znate kako, to druga vremena su bila, sad malo zvučeću, eto kao... Kaže nam Stefan Marjanović koji je 94. godište. Ali kako se sve brzo menja, vidite, rapidno je sve. Da, nekako nije to sve tako bilo toliko dostupno ja kad sam bio. Nisi imao toliko izbora, nisi mogao da naručiš sad te neke kopačke, sad je to sve dostupno, sve se to sad plasira brzo. Tu si imao neka 2-3 izbora, to je, eto, to kad uzmeš, ti si imao kao, vau, bukvalno je bilo, daj šta daš, kao, samo daj da igramo lopte, ono, i nekako, sam taj... Posleće, kad sam došao na taj prvi neki trening, to je meni bilo bukvalno fascinantno, fascinacija. Sam bio u oblacima, ali eto, moram da kažem da su ti moji neki prvi susreti sa fudbalom, sa loptom, bili na terenu tu gde sam odrastao, ispred zgrade. Tu smo nekako onako od jutra do sutra bukvalno jurili loptu i tu je gde sam ja zavoleo taj sport. E sad sve posle toga je bilo, eto da kažem, da sam se nekako opredelio da će to biti moje zanimanje, kao što sam i rekao. Kako bi opisao bavljanje fudbalom kao strast, kao ljubav, kao potreba, da izuzmem zanimanje? Sve, ali nekako, za mene, eto, lično za mene to sve. Mogu da kažem i ljubav i strast, mislim, ne znam nekako da vam kažem, ne znam šta bih stavio na prvo mesto, nekako ljubav kao ljubav, da, ali strast je ta što me pokreće, što me drži u životu, da svako, znate kako, 1000 puta dođete do nekih zasićenja, nekako, ne mogu više, ovo stvarno teško mi je, ne, odustajem definitivno, kraj,
Međutim, strast je ta koja me pokreće i taj neki adrenalin, to znam kad se pobedi utakmica, kad se igra, kad su neki bitni momenti, kad rešiš neki bitan moment, ne daš neki gol, ne znam, to je nešto što nema cenu, bukvalno. A sad da me pitate, ne bih mogao da vam opišem taj osjećaj, ali to je nešto što me drži u životu i što će me sigurno držati u životu da igram fudbal dokle god sam na nogama. Ajde čujemo šta Uroš Dimitrijević ima da kaže o Stefanu Marijanoviću. Kako bismo upotpunili ovu skicu za portret, pozvali smo i Stefanovog prijatelja, najboljeg prijatelja iz detinjstva, Uroša Dimitrijevića. Uroše, kako bi ti opisao svog druga? Ne mora odmah da bude tu sad neka salva hvale, može nešto i malo... Da, koliko sam ja objektivan sagovornik da pričam o Stefanu, ali generalno, pa Stefan kao drugar uvek je bio pravi prijatelj. Mi smo zajedno krenuli da trenujemo fudbal Kolubari, znamo se preko 20 godina i nadam se ono naše prijateljstvo će trajati zauvek. Stefan kao momak je uvek bio istrajan i nekako on je fudbal uvek doživljavao kao život nekako njegov i mi smo uvek svi od uvek znali da će da uspe. To je nekako uvek se nametalo. Kažeš, krenuo si sa njim, ti si odustao, on je nastavio, podrška si mu? Da, naravno, uvek, apsolutno, na svakoj utakmici, ali ja sam jednostavno se pronašao nekim drugim stvarima. Nisam toliko u fudbalu, dok je Stefan uvek ostao dosledan tome, tako da nikad nismo ni sumnjali da će da uspe, iskreno. Kako prihvata kritike, kako prihvata poraze? Znamo da on drugo prihvata... Pa, Stefan je malo impulsivan i onda malo na svoju ruku, ali uvek sasluša pravi savjet i uvek je spreman da razume i na najbolji način. Tako da... Je li ima neka anegdota iz vašeg života? Nešto što bi mogao da podeliš sa javnošću? Nama su padale razne stvari na pamet, tako da ne znam koliko je sad to za kameru, ali da budem iskren, ne znam sad šta bih izdvojio kao nešto posebno. Ali u svakom slučaju sve se svodi na fudbal. U suštini uvek se sve svodi na fudbal, naravno. I dobro, gde ti Stefana vidiš za jedno 10-20 godina? I dalje na ovom travnatom terenu ili... Za 10 godina mislim da će moguće da će i dalje igrati fudbal. Mislim da će igrati, a za 20 godina vidim ga kao preduzetnika. Nikako kao nekog fudbalskog trenera? Ne. Ja bih volio iskreno da bude preduzetnik i da zajedno imamo biznis. Ono što mogu da zaključim da je on jako srećan što ima takvog druga. Hvala ti mnogo što si odvojio vrijeme. Jasno, hvala i vama. Hvala. I evo, čuli smo, on kaže preduzetnik. Ti sebe gde vidiš za 10-20 godina? Pa, za 10 godina, eto, da završim tu neku karijeru, ako Bog da, kako treba sve. I smatram da preduzetništvo će malo sačekati. Voleo bih iskreno da se ostvarim kao trener. Ne da budem tu sa klincima, da radim to sa omladinskim nekim pogonom, nego isključivo prvi tim, jer smatram da eto, samo to može da me drži u životu, jer to je nešto, to su neki uspesi, nešto, neko osvajanje. To sa decom, to je eto, malo opipljiva stvar, nema to nekog nadmetanja, to je da im se usadi ljubav prema fudbalu, a i treba da budeš pedagog, što ja smatram da ne znam koliko mogu da im budem reprezentativan primer. Šalim se, naravno, eto, sa njima treba imati strpljenje i sve njih tu treba samo uvesti u taj prvotimski režim, a već ovde to je totalno neki drugi sport, a mislim da tu sebe mogu da zamislim. Rekao si rad sa decom, čini mi se da mnogi roditelji danas žele da im deca budu futboleri, da se bave futbolom, zbog čega je to tako? Da li, i mislim u stvari ne da li, da se oni vode negde time da tu zapravo leži novac, da tu zapravo leži moć, da tu leži uspeh i nekako se time gubi ta sportska čara o kojoj ti ja govorimo već ovih 10 minuta. Da, slažem se. Nažalost, to je sve to uzelo maha toliko jer ljudi vide kao, fudbal, aha, lova, ajde kao tu ćemo gurnu u malog, on će on tu će malo zna da šutira lopte, on će da uzme pare, svima će nama da bude lepo, ali to zaista nije tako. To je sve, samo nije tako. Može, ja isto tako smatram, ja sam... Isto, eto, kivan sam na sve to. Smatram prvo da dete treba da se bavi onim čime zaista on misli treba se bavi, šta osjeća u tom trenutku, nebitno da li je fudbal, šta god. Tako da smatram da to je neko možda čak, eto, možda će grubo izvučati, ali možda neko lečenje frustracija svojih i kompleksa preko deteta, eto, samo treba pustiti dete da se pronađe i onda naravno posle ako se taj neki njegov talent dođe do izražaja, da se to eto malo, da se podrži, ne da kažem, grubo će zvučati pogura, ali da se podrži maksimalno i da se taj dijamant, talent brusi.
Je li bilo slučajeva možda u tvojoj dosadašnjoj karijeri da neka talentovana deca baš zbog ličnih zahteva roditelja odustanu od bavljanja fudbalom, od tih pritisaka koje su imali sa strane? Jeste, nažalost, jeste. Kako u omladinskom pogonu, eto, možda će vam to zvučati čudno, ali i u prvom timu isto. Čak i više to izraženije u prvom timu, jer, znate, tu su veći interesi, veći obrt novca, više svega i onda nekako čak mnogo više sam se susretao u prvim timovima gde sam igrao nego u omladinskom pogonu. To je manje više, to je nekako periodično, eto, to drži neki period i onda kao, ok, klinac je vamo tamo, može i deti izraditi neki svoj bunt i kao neću, ali već u prvom timu to već kad se zagazi, onda se to usadi i mladom momku, onda već ne vidi, onda tu sa strane, tu već ga guraju sa seca i onda to već uzima maha, tako da ima, nažalost ima. Ali ima i one druge strane da ste tako često heroji navijača. Desi se, Bog mi, da nas razočarate, ali dalje smo tu uz vas. Koliko su navijači bitni za vas na terenu? Da li ih čujete i kada grde i kada podržavaju ili... Najbitniji su. Mislim, mi igramo za njih. To je predstava za njih. Što se mene lično tiče, kako utakmica počne, ja se totalno isključim i apsolutno ne čujem ništa oko sebe jer želim da budem 100% skoncentrisan, ali razumem ih. Platili su kartu, mogu da rade šta hoće, mislim, u tom trenutku. Ali, navijaju za klub. Ali, naravno, prevashodno da navijaju. E sad, naravno, desi se isto neki loš trenutak, loš moment da mi podbacimo. Naravno, nekad zaslužujemo i kritike. Mislim, to je, kako je kritika dobronamerna, što da ne, da bi sutra bili bolji. Da bismo bili bolji, ja sam prvi za to, tako da... Ali, uglavnom, ne mogu da moram da pohvalim lazarevačku publiku. Dolaze u velikom broju, podržavaju nas, interesuju se kad god sam u gradu negde gde god stalno mi prilaze, pitaju me, zanimaju se za klub, za igrače. A kako je da vas kritikuju kada je jedan onoliki Brazil ispao sa svetskog prvenstva? Kako li je njima sa njihovom nacijom? Ne znam da su se oni vratili. Ili Italijanima koji se nisu ni plasirali? Slažem se, ali znate kako, ovde je fudbal sve nekako. Mi živimo fudbal i onda... Naš neuspeh oni doživljavaju kao lični i onda i njima nikako, onda ih razumem eto sa te strane, ali a znate kako već u tim nekim evropskim državama što se eto na Italija nekako to je sve okej, oni imaju neki plan, cilj da nešto ostvare, ne ostvare, nikakav problem, ajde Bože moj, idemo dalje, već za 2 godine lupam, bit će to evropsko prvenstvo, za 4 svetsko, tu ćemo da napravimo plan kako ćemo da budemo bolji. Smatram da nije to toliko kao što je ovde. Ono što me takođe zanima kada pričamo o tribinama, koga ima više na tribinama, navijača, skauta, menadžera? Svega pomalo, ali najviše ima navijača svakako. Ali interesuju se dosta jer... Kolubara je jako dobra ekipa, je sklop dobrih igrača i dosta mladih i talentovanih i onda dolazi dosta skauta, menadžera, to isto moram da pohvalim i klub i igrače. Pročitala sam negde pripremajući se za ovaj razgovor, da li na tvojoj Facebook stranici, da prvi dolaziš na trening i da poslednji izlaziš sa terena. Toliko ljubav prema sportu, ali ima još takvih? Pa, znate kako, ima, ali nekako, eto, meni je krivo što možda ranije te neke stvari nisam ukapirao, da tako to treba se radi, da sam tu neku radnu etiku od uvek sam ja imao, ali eto nisam je negovao. I tek negde tamo, eto, 23. godine sam uspeo to da uspostavim i smatram da moraš da budeš profesionalac u svemu što radiš. I eto, ja zaista volim da budem prvi na stadionu, volim da se pripremim za trening sve kako treba, posle treninga isto da sve što je do mene da odradim, da izađem poslednji. Tako da ugasim svetlo, što se kaže. Tako da, istina. Da li daš primer tim mladim ljudima koji žele sutra da se bave? To je jedini put uspeha. To je jedini put uspeha i ako će vam neko reći da postoji neki drugi put, ne postoji. Jako je trnovit put, šibaće vas dosta vetrova i to sve morate se suočiti sa tim. Ja iskreno, i kao što sam na početku rekao, nije to možda karijera neka na nekom vrhunskom nivou, težim ka tome, ali smatram da sam prošao dosta nekih stvari jako teških za mene i uspeo sam da se izborim sa svim tim i smatram da je samo je to ključ i put do uspeha, da se ne odustaje. Odricanja? Koliko su bile? Velika. Čega?
Čega najviše? Svega. Svega. Nema tu... Izlazaka sa drugovima. Izlazaka sa drugovima, rođendan i veselja, slave, šta god. Nema. To je... Znate kako, pogotovo kad je taj... Evo sad smo u pripremnom periodu. Jako je teško. To je svaki dan imate po dva treninga dnevno. Bukvalno nemate vremena. Ne možete ni da spavate od umora. Tako, a kamoli nešto više da pomislite. I onda organizam to ne može da istrpi. Jel razumete okolina? Oko tebe? Razume. Čak me nekad se ne slažu sa mnom, zato što smatraju da sam jako rigorozan po tom pitanju i da treba da se malo opustim, a ja ne smatram da je to tako. Jer želim da uspijem, jel' tako? Da. Malo pre, kada smo razgovarali, rekao si da je bilo momenta odustajanja, da ti je svega bilo preko glave. Kada ti je bilo najteže? Kada si želao da odustaneš? Kada si otišao možda iz svog rodnog grada ili... Ne, iskreno, tada ne. Tada je onako, mladi ste, pa onda kao nemate predstavu o svemu tome toliko i onda kao idete. Ali onda već kad se susretnete sa nekim ozbiljnijim stvarima, onda i onda gdje su prve velike stvari, tu su prva velika razočarenja. Tako da, eto, onako, prva neka moja situacija je bila u Smederevu, gdje sam, eto, dve godine sam tu igrao, bio sam kapiten i sve, i nekako... Nismo mogli da pronađemo zajednički jezik za nastavak saradnje, gdje je meni jako bilo teško, gdje sam se onako vezao sam se i za taj grad, i za te ljude, i za sve sam se, za klub pogotovo. To je klub sa istorijom, sa tradicijom i nekako bilo mi je to teško kao što neću nastaviti sa njima saradnju. To je, da kažem, neko bilo taj neki moj prvi susret, ali rekao sam sebi, ok, ajde, idemo dalje. Onda sam, a naravno nisam imao predstavu gdje ću i šta ću, došao sam za Lazarevac, ljudi su me tu... Onako zaustavi kao, znaš, već imaš 23 godine, šta ćeš da radiš, već nije, ne znam da ćeš moći sutra da izdržavaš porodicu od tih resursa što zarađuješ. I nekako, jako mi je bilo teško u tom trenutku, a nemam neku perspektivu, iskreno nije da je sad da sam imao neki plan šta i kako za dalje. Iskreno, jako mi je bilo teško, onda isto dođem kući, oj Bože, možda su u pravu, možda treba da odustanem. Možda stvarno treba da nađem neku sigurnost, nešto tu da budem, da uletim u neku kolotečinu, pa Bože moj, šta da se radi, nije mi bilo suđeno. Međutim, eto, nekako se onda kad legnem, krenem da maštam o tome, o fudbalu, naravno, ne o kolotečini. I eto, znate kako, ono, eto, šta prizivate, to i dođe. Taj primjer vizualizacije da, i da, onda se da, nosi. Da, i eto, onda je stigao poziv Zvezdine filijale. Grafičar. I onda sam stvarno, eto, tu sam se i prvi put susreo sa stvarno ozbiljnim ljudima, moćnim ljudima iz samo krema našeg fudbala. To je bio Zvezdan Terzić, Ranko Stojić, sadašnji predsjednik Sloba Govedarica. To su sve jako moćni i uticajni ljudi za srpski fudbal. A navijaš za Zvezdu privatno? Ne smem da se deklarišem. Okay. Tako mi piše ugovor. I onda oni su mi predstavili, predočili su mi neki plan gdje meni nije bio realan u smislu kao to su sve Zvezdini super talenti, mladi momci do 17, 18, 19 godina gdje oni imaju sa njima ozbiljne planove, gdje su oni meni rekli ti ako si za Zvezdu, ti ćeš ići u Zvezdu. I onda sam bio kao fazon, ako da, ajde, rekao, ajde se dogovorimo da budem tu malo i idem dalje. Međutim, eto, kako sam tamo došao, jako mi je bilo teško da, jer nekako to su sve momci koji su od pionira zajedno, to su negovane te generacije, znaju se već sve, tamo vlada ozbiljan profesionalizam, kako ću se ja sve to uklopiti, šta, kako, opet, Zvezda institucija, to je sve, bukvalno kao Zvezda. Međutim, kako je to vreme odmicalo, nekako... uspeo sam da se prilagodim. I onda krucijalan moment je bio kada smo otišli na pripreme na Zlatibor. Tad sam onako nekako nije, upravo to što, ta neka atmosfera nije bila na nekom optimalnom nivou. I onda sam eto kao, ajde kao da preuzem odgovornost kao najstariji tu. I onda sam nekako, eto mogu da je kažem sad, organizovali smo jedan izlazak, iako nismo smeli. I onda nekako svi smo se tu spojili i eto, bukvalno sve ostalo je posle toga istorija. Tako da, stvarno smo to funkcionisali, disali smo kao jedan svi i onda stvarno smo, krenuli smo u sezonu jako upečatljivo i kako smo mi ekipno rasli, tako sam i ja na individualnom nivou rastao i eto, možda je bilo neko deseto kolo je bilo, mi smo bili prvi ubedljivo
I nama je bila odložena utakmica, pošto, ne znam, imali smo nekoliko momaka koji su dobili poziv za reprezentaciju, onda nismo imali dovoljan broj igrača za utakmicu, pa smo odložili. Onda već, eto, ajde, kao taman malo da se odmorim, idem ja kući s mojim drugarima, tu malo da izađemo vikend, posle dužeg vremena slobodno. Međutim, zove me trener koji je, to je Milija Žižić, koji je jako strog onako negde i disciplina i sve. I gde sam ja bio u tom trenutku, šta li sam sad uradio? I on mi kao, halo Stefane, ja rekao, dobar dan šefe, šta radite, kako ste? On kao, gde si? Ja rekao, evo šef, pravo da vam kažem, idem tu sa drugarima malo da se organizujemo. Kao, kako je bio drugari? Kao, rekao, pa note Lazarevac, kao, nema nikakav Lazarevac, kao da znaš, sutra Zvezda igra prijateljsku utakmicu, pozvan si da igraš. Ja rekao, molim. I on kao, da, kao, ja sam te izabrao, oni su te već negde snimili, svidio si im se, hoće da te vide na delu, tako da znaš, sutra odlažeš sve, sutra igraš za Crvenu zvezdu. Gde sam ja bio ono kao u fazonu, kao, šta? Ja kažem drugarima, rekao, sutra idem da igram za Crvenu zvezdu, kao, ajde, kao, aj, ne smare, ako idemo za Lazara, stoji, proći će na rezervacija, kao, ne mlati. Gde sam ja, bukvalno, ja u tom trenutku, ne znam gde sam, ja idem za Lazara. Ja idem za Lazarevac, on kao, ja zovem, rekao, zovem oca, majku, on je kao, daj bre Stefane, kao, ja dolazim za Lazarevac, ono, mi tu, ono, nalazimo se u stanu, oni kao, gledaju, mi gledamo, onda u jednom trenutku svi se gledamo, pa u jednom trenutku svi se svađamo, pa svi se volimo, ono, kao, bukvalno, ne znamo šta nas je snašla, I onda sam tu bio malo sa njim, nekako nisam mogao da podođem od te neke euforije, sreće. I onda sam se posle toga vratio sam se za Beograd, otišli smo na sutranatnu utakmicu, to su sve igrači koje sam do juče gledao na TV-u. Nekako neki sam znao, naravno, eto, to je bio naš sugrađanin tad u tom trenutku, Veljko Simić. Bilo je što još par momaka sa kojima sam igrao ranije. I nekako svi su oni bili jako fini prema meni, nekako ta utakmica i sve, to je za mene bio doživljaj, ja sam imao tremu kao nikad u životu i znam da kad sam trebao da uđem, bukvalno tresao sam se, baš nisam znao, ne znam kao šta je ovo utakmica, koji su moji, ne znam šta se dešava. I onda kako sam ušao na teren, to je ono kao bilo samo presek, ja sam stvarno odigrao pa jedan od boljih utakmica, gde su se svi ono, bukvalno prišao mi je tad u tom trenutku trener Milojević, pomoć je ta trener, pokojni Milorad Kosanović, da kao, koji si ti kao, dakle si ti iskočio kao, ne, mislim, nemate u bazi, nemate ne, jako, pa ja sam tu, rekao, došao, pokupili, da. I kao, aha, okej, okay. I onda sam se tu isto prvi put susreo sa fanovima gde je bukvalno, 10 minuta nisam mogao da izađem do slačionice, da su oni slikali se sa mnom, da sam delio autograme. I nekako, eto, to, bukvalno sam, to je bio doživljaj veka, da kažem. I onda, eto, ajde, to je, nije to sve. I onda posle toga nastaje priča gde ja treba potpišem za Crvenu zvezdu, gde je to ozbiljno. I onda u tom trenutku dolazi Ranko Stojić, naš uticajni menadžer, gde ja potpisujem sa njim, gde oni sa mnom prave ozbiljne planove, gde na zima treba potpišem za Crvenu zvezdu, gde to, mislim, to je bilo opšte poznato, nije to sada nešto, da je to sad neka priča, nego to je bilo sigurno, znači da sam ja iskočio 25 klinaca koji su stvarno svi super talentovani, koji su projektovani za ozbiljan fudbal, gde sam ja iskočio u prvi plan. I onda, posle toga, naravno, eto, pričao sam i sa Milijom Žižić, gde kažem opet, jako, prvo jako talentovan trener, jako, da ga pozdravim ovim putem, gde sam na kraju stvarno sa njim imao super odnos i dan danas smo ostali super, gde on meni naravno mnogo pomogao u karijeri, jer da, eto, upravo shvatim te neke stvari, prvi na trening, zadnji sa treninga. Krivo mi je što, eto, možda se nije zadesio negde ranije u mojoj karijeri, smatram da bi nekim drugim putem išao, ali nebitno, jako je super, samo sad to hteo da napomenem, gde on meni rekao, eto, Zvezda je juče igrala jednu jako veliku utakmicu protiv Paris Saint-Germaina. Ti da bi igrao tu utakmicu, fali ti malo. Kaže, ti to malo znaš šta je, da će Bog u svu Božiju pomoć da tako i bude. E sad se vraćamo na priču od početka što ste me već ono pitali, razočarenje. To je možda bilo i najveće u mom životu, gde je došao taj zimski prelazni rok, gde sam ja čekao bukvalno da ozvaničimo tu saradnju. I svaki dan smo bili na vezi i sa menadžerom, i sa trenerom, i sa predsjednikom, i svi živi mogući. Međutim, nešto se nije dalo. Ne znam šta, iskreno nisam ni hteo da zalazim u to, mnogo mi je bilo teško u tom trenutku, jer nekako, eto, sve ono za što živiš, za što radiš, za što se odričeš, tu je bilo sve kao nešto si uradio, međutim, ništa.
kraj, bukvalno, i tu je bukvalno bilo za mene onako nekako jako težak period gdje su svi iz kluba, ajde Stefane, smiri se polako, bit će to, eto sad taj neki trenutak, zato što u tom trenutku haos je bio u Crvenoj zvezdi, dosta je bilo igrača i na platnom spisku i sve nebitno. A jel su to oni momenti u životu kada spakujemo kofere i odemo u inostranstvo, ga putiti u Crnu Goru? Da, eto, i onda znate kako je to nekako, koliko mi je bilo teško, to je opet kao bio neki vetar u leđa, kao ok, mogu, znači mogu da budem na tom nekom nivou, da mogu da igram na tom nekom visokom nivou, međutim, kažem, to je najveće moje razočarenje u životu i jako mi je bilo teško da nakon narodski rečeno opasoljim od svega toga i stvarno ne mogu da grešim dušu. Bilo je tad u tom trenutku i dosta nekih ponuda i inostranstvo i stvari ovdje neki klubovi gdje su dobri, dobrostojeći, ali nekako nisam mogao. Nisam mogao sa tim da se izborim i onda nijotkuda se pojavljuje Crna Gora. Podgorica, gdje me tada u tom trenutku okrenuo Zvezdan Terzić i rekao mi je tvoje samo da odigraš tamo 6 mjeseci da se izbori Evropa, sve ostalo je moja briga. Tako da nekako njegove reči imaju težinu, prihvatio sam to naravno i onda posle toga dolazi sljedeća etapa u mojej karijeri, to je FK Podgorica. Da. Rekao si sada inostrana karijera. Inostrani poziv, zašto? Zašto se nisi odlučio da odeš? Nisam bio psihički spreman. Psihički nisam bio spreman i znate kako, ja kad nešto radim, ja ga radim 100%. Ili ga radim ili ga ne radim. Kod mene nema ništa na pola, time se vodim zaista i nekako nisam bio spreman. Jer smatrao sam da moji performansi neće biti na tom nivou na kojim treba da budu i koji taj fudbal na tom nivou iziskuje. Tako da sam eto čekao, odlagao sam, ali izgleda to inostranstvo bilo neminovno. Tokom ovog našeg razgovora rekao si gluma, sada si izgovorio reč performansi i negde si, opet sam naravno morala da šnjuvam po društvenim mrežama, ostavio veliki utisak na svoju učiteljicu i čini mi se i na nastavnicu srpskog jezika, ako ne grešim. Ili samo učiteljicu, samo učiteljicu. Ona je danas vrlo aktivna, komentariše i njoj je ostao žal što ti nisi završio studije, ona je te podržava u ovome što radiš. Da. Ali te ona vidjela u nečemu drugom. Jeste, da, isto, eto, drago mi je što ste vi spomenuli. Ja sam svakog u nekom trenutku hteo da je naglasim kao jedan jako bitan faktor u mom životu, eto, jer meni je kako treba neka podrška, nekako malo da me gleda, ajde, možeš ti to, a eto, učiteljica, popularna učiteljica Svetlana Ceca Pavlović, popularna na Facebooku, jako, to isto mora da se kaže. I vrlo poštoješ njene komentare, njeni komentari su izuzetno kvalitetni, jako, ona zna pravu reč, čini mi se da ti uputi. Da, i jako mi je drago kad vidim da mi ona komentariše nešto. Onako pozitivno se obradujem i iznenadim i nekako drago mi je to dok čitam tako. Eto, što vi kažete, baš zna da sroči to sve, da me neko nekako pohvali. Eto. Kako te ona vidjela? Pa kao glumca, kao javnu ličnost u smislu gluma, voditelju. Tako, eto, neka interakcija, tako, ne znam, eto, vidjela... Je li ima glume malo na terenu? Naravno, mora, sve, za pobedu sve. U penalu uglavnom ili... Pa, kod penala, kod faula nekog, kod sudije malo, to sve, mora da se osjeti taj moment, kaže šta kako, jer to je u trenutku, ta mora ta neka improvizacija da bude i... Tako da postoji naravno u svakom trenutku. Još malo ćemo biti u obrazovanju. Verujem da su i naši slušalci i naši gledalci do sada shvatili koliko kvalitetnog sagovornika imam. Ti mnogo čitaš? Da. Voliš istoriju? Volim Veliki istoriju. Veliki si patriota? Da. Šta društvene mreže rade, kako lako može da se... Kako sve može da se samo da... Samo ako neko želi. Ako neko želi, da. Da, iskreno, interesuje me jako istorija. Geografija, eto, kad već pričamo o tim sferama, pogotovo eto, naša istorija, reći ću ako nekako, jako sam fasciniran likom i delom Gavrila Principa, to mi je nekako onako, to sam nekako u Podgorici sam imao nekako vremena da se bavim sa tim stvarima. Volim naravno eto i da čitam, moj omiljeni pisac je Paolo Coelho i nekako Alhemičar je ta knjiga koja onako ostavila traga na mene. I nekako... I vidim da primenjuješ te neke Coelhove
formule pa, koje da, promenuju te knjize na svoj život. Da. Ti uspeva ti? Eto, trudim se da ih interpretiram na pravi način. Eto, baš što je zanimljivo, nekako što poistovećujem sa svojom karijerom. Počeo sam u Kolubari. Naravno, sam mišlju da se ostvarim, da budem uspešan, poznat, šta god. I nekako išao sam da kažem, ajde po belom svetu, da nađem tu neku svoju sreću, a eto, na tom nekom vrhuncu karijera vratio sam se u Kolubaru. I eto, kao što je Koeljo u toj knjizi Alhemičar, taj pasir koji ide za traga za svojom srećom, za tim blagom, zapravo ide po celom svetu, i onda kad je odustao, kad vratio se kući, i tu je bilo blago, ali poenta je svega bila da on nijednog trenutka nije odustajao, bio istrajan, išao i mnogo je tu bilo izazova i mnogo nekih stvari loših po njega, ali on nijednog trenutka nije odustajao. Nekako ja se poistovećujem sa tom pričom, da isto mi se neko, eto, milion nekih stvari mi se desilo loših, ali ja sam znao šta želim i nisam htio da odustajem, i eto, možda je blago ovde u Lazarevcu, nikad se ne zna. Da, upravo pokušavam da nađem tu rečenicu, negde sam je zapisala, koliko sam shvatila da si istrajan i da od onoga što zacrtaš ne odustaješ. Koliko vremena ulažeš u sebe, negde je potrebno i trenirati, ne samo na terenu, nego i telo pripremati za te utakmice? Nije lako trčati 90 minuta? Nije. Naravno, slažem se, moram biti obazriv u svakom trenutku što se toga tiče. Nije to samo da dođeš ovde sat i po vremena da istreniraš šta god, nego ti moraš da neguješ svoje telo i pre treninga i posle treninga, i kad si u fazi odmora ti uvek moraš da budeš priseban i da neguješ svoje telo. Tako i ja, naravno, kad imam jedan trening, naravno da idem i na privatne treninge, gde radim sa mojim privatnim trenerom, koji je inače i moj prijatelj Slobodan Petrović, kojeg pozdravljam ovim putem. Sa njim, pa mogu da kažem da sa njim obavljam sve te, eto, neke van aktivnosti, van fudbalske, treniram sa njim, oporavljam se kod njega, on mi dosta me savetuje i oko ishrane i oko svega, tako da, eto, dakle, da je on neki moj guru. Apropo toga, videla sam jedan komentar na društvenim mrežama, pa ti sada vidi koliko sam vremena provela da bih se pripremila za ovaj razgovor. Gde je neki tvoj prijatelj napisao na slici, gde je tebi majica na gore, da li si ti to spavao na radijatu? da. To je isto da napomenem, to je jedan moj prijatelj gde smo ostali, eto, prijatelji za života iz Podgorice, gde se dan danas čujemo. On je jako duhovit momak i ima tako te neke dobre fore. Tako. A i generalno moja Facebook stranica, da kažem, je jako zanimljiva, ima svašta se vidi. Ne što sam ja zanimljiv, nego što su moji drugari jako duhoviti. Da, ja sam uspela pogledam ono što je dostupno. Da. Elem, Stefane, da mi ne napravimo sada da je fudbal samo red, radi disciplina. Jeste, ali ima i onog mesta za odušak, pogotovo kada pobedite, kada ostvarite neke uspehe. Uz što ti voliš da se opuštaš, da u ovoj emisiji uspemo da ti pustimo neku muzičku želju. Da, naravno, slažem se. Ovo je sve nekako, smo ovako bili vojska do sada, ali da ne plašimo ljude i buduće klince, fudbalere, asove naše ovde Lazarevačke, bavite se fudbalom. ali naravno, tu ima, tu, što vi kažete, kada se pobedi utakmica, naravno da volimo da izađemo, da proslavimo. Ko kaže da se ne popije, koja taj laže. Naravno, sve u granicama normale. Ovo trener ne čuje? Ne čuje, ali podržava. Podržava. On je najgori. Ne, šalim se. Naravno, sve u granicama normale. Iskreno, ja, što se mene onako lično tiče, ja najviše volim, imam tako krug svojih prijatelja, koji neki su sa fudbala, dva drugara su sa fudbala, njih trojica, četvorica, uključujući imamo najboljeg druga Uroša. Mi imamo tako tu imamo tu tako neku to, tako da se jednom nedeljno okupimo tu, da sednemo u taj lokalni kafić Java, isto da napomenem, dobra reklama, što da ne, besplatno. Platit će, meni. Eto, tu imamo nekako, tu imamo neki sto, kao tu se bukvalno, kao tu se osjećamo kao neka domaćinska neka atmosfera, tu smo ovako domaći, tu jako i osoblje prijatno i gazde lokala, i bukvalno, eto, to nam je neki kutak za opuštanje, gde, eto, ja obično, eto,
kod neke muzičke želje, onako svestran sam, bukvalno, od Silvane do Nirvane, sve može. Aj nam daj neku pesmu. Od Silvane? Može, može. Ne, pa ne znam sad, ne znam šta bih mogao, eto, ono, zatekli ste me, ali ja pesmu koju volim, onako, gde me pogodi u srž, gde bukvalno mogu sve da dam, onako, u tom trenutku, jeste Romanija, eto. To mi je omiljena pesma, da kada ta me pogodi onako u srce. U srce me gađa, ali to mi izjave neće da me ispoštuju. Evo ide, ovaj, možda izjave neće, ali mi ćemo te ispoštovati, ova pesma ide. Koliko košta? Ovaj mogu ti reći da si prvi sagovornik koji nam je odmah dao muzičku želju, obično se ljudi spopliću na ovom pitanju. Ono što me zanima, da li je fudbal skup sport, kada govorimo o treniranju i uopšte o kretanju, da se neko bavi time? Pa, znate kako, jest. Ne mogu da kažem da nije, ali opet nije to presudan faktor sad u svemu tome. Naravno, treba, ja sam za to da koliko god da imate, da treba da se ulaže u sport. Smatram da je to najbolja investicija, ulaganje u samog sebe. Tako da, ne, mislim sad kao skupsko, da ne generalizujem sad, ali... Pitam u smislu... Ako dete poželi da se bavi fudbalom, tata će da kaže pa moram da ti kupim opremu, pa moram da ti kupim kopačke, pa moram loptu. Da li je to skupo ili to može dobro, da se izbalansira? Iziskuje, naravno, iziskuje ta neka sredstva, ali to su neke, eto, to mora da se, to su neke kao osnovne stvari, potrepštine koje treba imati kopačke. A možda i roditelji ne bi trebalo da razmišljaju u tom pravcu jer će se možda jednog dana isplatiti. Slažem se da ne treba šta god, opet kažem, u svim sferama, ne bi dali fudbal, šta god. Treba podržati, treba, ako to dete voli, ako se tu pronašlo, treba, ali to je samo ako da bude zdrava neka priča, ništa preko toga. To je planovi za dalje, ostaješ u Kolubari? Ja imam ugovor do leta ovde u Kolubari. Prevashodni cilj nam je da ostanemo u Superligi Srbije i samo trenutno sam baziran na to. Ne mogu da vas lažem, da ne kažem, imao sam sad, da kažem, i dosta ponuda nekih, ali najverovatnije da će ostati do leta u Kolubari, jer svima nam je cilj da na Kolubara ostane superligaš, jer ovaj klub i ovaj grad zaslužuju to zaista, da ta superligaška predstava traje, jer to je, smatram, to je sam krem fudbala i nije mala stvar kad ugostite jednu Crvenu zvezdu, jedan Partizan, Čukarički, TSC, to su veliki klubovi i smatram da to nemate baš priliku da gledate svaki dan uživo. Tu se vraćamo na početak priče, da Lazarevac ima svog lokalnog heroja i imaće ga sasvim sigurno. Imaće ga, da, to obećavam sa sigurnošću da će biti taj heroj. Hvala ti mnogo na ovoj priči, ja sam uživala u njoj, iako smo imali ometanja, disajna, ali bez obzira na sve, nadam se da smo napravili lep trag u vremenu, lepu skicu za portret i priču za neka nova pokolenja. Eto, ja još jednom da vam se zahvalim na pozivu, jako mi je drago što ste to baš mene izabrali, još jednom da kažem, i jako mi je bilo prijatno da vodim ovaj razgovor sa vama i naravno tu sam vam uvijek na raspolaganju.